Psalam 9. Za horovođu po napevu Smrt sina. Psalam Davidov. Slavit ću Gospoda svim srcem svojim, pričat ću o svim tvojim čudesima, veselit ću se, tebi ću klicati, tvome ću imenu pevati svevišnji. Kad se moji neprijatelji povuku u begu, neka se sapletu i propadnu pred tobom, jer ti si odbranio moje pravo i sud, sjeo si na presto da sudiš po pravdi, ukorio si narode, uništio opake, zatro si im ime u veke vekova. Dokrajčen je dušmanin, u ruševinama je do veka. Gradove si mu istrebio, spomen na njih izbisao, ali Gospod stoluje do veka. Presto je svoj postavio da sudi. I svetu će suditi po pravdi, jednako će suditi narodima. Gospod je zaklon ugnjetenom, zaklon u vreme nevolje. Neka se uzdaju u tebe oni koji tvoje ime znaju, jer ti, Gospode, ne ostavljaš one što te traže. Pevajte Gospodu koji stoluje na Sionu. Pričajte narodima o delima njegovim, jer onaj što se sveti za prolivenu krv, on pamti, ne zaboravlja vapaj poniznih. Smiluj mi se, o Gospode, vidi kako me kinje, mrzitelji moji, ti što me izvlačiš iz vrata smrti, da bih naveštao sva slavna dela tvoja. Na dverima ćerke Sionske i tamo se radovao tvojemu spasenju. Narodi jamu iskopaše, ali u nju sami upadoše. Noga im se uhvati u mrežu koju sakriše. Gospod je sebe učinio znanim, on postupa po pravu, a opaki se hvata u zamku svoje ruke. Misli, sela, neka se opaki vrate u svet mrtvih, svi narodi koji Boga zaboravljaju, jer ubogi neće uvijek biti zaboravljen. Niti propasti nada poniznih. Ustani, Gospode, neka čovek ne nadvlada, neka se sudi narodima pred tobom. Utera im strah u kosti, Gospode, neka znaju puci da su samo ljudi. Selah.